Šaban Šarenkapić, učesnik 49. Ratkovićevih večeri poezije. Moj otac Kahveđija. Moj otac Kahveđija je dobar i na glasu. Jedini koji ima stalne mušterije. Mahom mahalsku sirotinju. Po cijel dan on raznosi na tabli ture i prikuplja prazno suđe po radnicama. Po cijel dan on je na oku i poskoku. Za svakog i pred svakim. Božim robom. Nikad ga nisam vidio da se namršti. I nikad nisam čuo da podvikne i plane. Ali kući kad dođe, moj se otac ponese. I više nije onaj dobrohotni Kahveđija. Zauzme linder i pogled na avliju. Prekrsti noge, navede kapu i komanduje. A Nana kaže, ne dom Bog, moć u ruke.